Predstavlja se da kažemo sve ove naše tradicionalne srpske jela, ovdje kažemo, ne znam sada, sarmi, pasulja i svega onog što ide. Ja to ne idem, da, već dugo vremena. Znači, možda se živi bez tradicionalne kuhinje? Pa sve se može, opet kažem, kad se hoće, kad se radi iz izvora ljubavi i srca. Ima se veliku podršku porodice kad ste ovo sve ulazili sve ovo? Da, naravno.